Nakon tačno 3200 km ove naše originalne kamperske avanture od Novog Sada do Malage, evo nas na našem prvom cilju, odnosno našem prvom odredištu, a to je takođe prva testna vožnja potpuno novog modela Toyota RAV4. Dolazi nam sasvim osveženog dizajna koji je pre svega prilagođen Evropljanima, dolazi nam u kombinaciji zanimljivih pogonskih sistema i snažnih baterija za plug-in modele. Pogonski motori su od 186 konjskih snaga kod klasičnog hibrida sa pogonom na prednje točkove do čak 309 konjskih snaga kod plug-in hibrida koji ima pogon na sva 4 točka. Kad je Toyota RAV4 u pitanju, tu dilema nema. Ona je napravila istoriju SUV modela na globalnom nivou. Od 1994. godine do danas su prodali preko 15 miliona primeraka Toyota RAV4, podatak vredan respekta. A mi sada krećemo u probnu vožnju da proverimo sve ono što se najavljuje kod ovog automobila, da li je to stvarno tako, a u kasnim testovima ćemo ga uporediti i sa direktnom konkurencijom iz Kine. Krećemo. Zaista, posle ovako impresivnih statističkih podataka o broju proizvedenih primeraka o Toyota RAV4 moramo govoriti sa posebnim respektom. Ono što je zanimljivo oku posmatrača to je da je dizajn potpuno drugačiji, da je potpuno nov, da je robusan, da je snažan i da je pre svega prilagođen oku evropskog kupca kako bi mu malo skrenulo pažnju sa ove kineske konkurencije. Nisam rekao da je pomalo pokinežen što se dizajna tiče, ali na neki način jeste. Mnogo tu ima prepoznatljivih linija onoga što već vidimo kod kineskih konkurenata, a naravno ne možemo reći da je loše uključiti se u aktuelni trend dizajna. Ono što je bitno reći kada je u pitanju karoserija, to je da je postavljena na usavršenu Toyotinu TNGA K platformu, koja je sada 10% čvršća, čime se nije samo smanjilo uvijanje karoserije, već se postiglo i da automobil bude upravljiviji, stabilniji i sve one dobre stvari koje sa sobom donosi čvršća karoserija. Kada je nova generacija Toyota RAV u pitanju, odmah vam kažem, imamo samo hibridne verzije, to je klasičan hibrid i plug-in hibrid. Klasični hibridi su opremljeni 2,5 litarskim motorima u Atkinson ciklusu sa 185 i 194 konjskih snaga, od čega 143 konjske snage daje električni motor, pa kada se sve to složi u ovaj naš čuveni hibridni sistem, dobijemo malo čas rečene snage. Danas ćemo vam direktnije predstaviti Toyota RAV4 sa klasičnim hibridnim pogonom, koji, kako smo rekli, raspolaže sa tih 185 konjskih snaga i 221 Nm obrtnog momenta. Ovako na papiru gledajući, to je sasvim dovoljno da pokrene ovu oko 1700 kg tešku karoseriju. Karoserija Toyota RAV4 se nije menjala, ona je isto dugačka 4,6 metara, koliko je bila dugačka i u prethodnoj varijanti, ali evo vidimo sada da je nešto malo teža, upravo zbog ovih novih elemenata opreme koja je u nju došla, ne samo nove strukture karoserije, već i njenih drugih elemenata. Hibridni sistem raspolaže sa litijum-ionskom baterijom od 1,09 kWh i on je tu u ovom klasičnom hibridnom sistemu Toyota RAV4 zapravo zadužen da bude jedan verni asistent četvorocilindarskom benzinskom motoru. A to znači da do stotke stiže za solidnih 8 sekundi. A ono što sam ja u ovom kratkom testu okolini Malage u nekih 150 km naše testne rute zabeležio, to je da je prosečna potrošnja Toyota RAV4 klasične, hibridne sa pogonom na prednje točkove negde između 5,2 i 5,5 litara. Dakle, u odnosu na prethodnika tu se nije mnogo promenilo, bar što se tiče potrošnje, ali se promenilo nešto drugo. Sada se mnogo više krećemo na električnu energiju. Imamo drugačije koncipiran CVT automatski menjač, on je sad moderni, ožičani, što bi rekli, nema više one ručice prndela, pa napred, nazad, pa biraj gde ćeš, šta ćeš, već jednostavno kao i u Toyoti CHR i nekim drugim modelima radimo sve to digitalno. A kad su već kod digitalizacije, ono na što su posebno ponosni u Toyoti, da su sada potpuno digitalizovali ovaj model i prilagodili ga duhu vremena koje dolazi i naravno onoj autonomnoj vožnji koju svi očekujemo. Tu nam je na raspolaganju 12,9-inčni monitor multimedije koji zaista sada usaglašen sa vozačem, tako da je njime veoma lako krstariti.
Tome svemu treba dodati i Google pametnu navigaciju sa tom navigacijom onom koja određuje gde su nam kamere za prekoračenje brzine. Potpuno je i novi sistem za autonomno parkiranje, tako da generalno gledajući u odnosu na prethodnu Toyota RAV4, ova je ne samo uslovno rečeno digitalizovan u ovom teoretskom smislu, već zaista i u praktičnom smislu vozač to i tekako oseti. Interijer, navikli smo da je Toyota manje više onako bezdušna i bezlična što se tiče interijera. Ovde smo dobili jedan onako ozbiljan šmek interijera sa mnogo zanimljivih detalja, ali i korisnih elemenata poput ovog pregratka ovde koji se nalazi ispred suvozača. Znamo dobro da je on zlata vredan za odlaganje telefona, naočara i svih onih drugih sitnica koje nam život znače danas. Ono što pohvalimo je to je točkić za regulaciju jačine zvuka, a komande za odabir vrste pogona i selekcija načina vožnje automobila je takođe na dohvat ruke kako priliči, ajde da kažem uslovno rečeno, pravom terencu. Sedišta su, pa mogu reći, značajno šira nekako produžena nego što sam to navikao u Toyoti i odmah ta moja standardna primetba za Toyotu da ima mala sedišta sada odlazi nekako u arhivu. Ovde sedim udobno, sedim komfortno, a kada je kvalitet interijera u pitanju moram pohvaliti izolaciju. Toyota takođe tu zna da bude nekad ispod nivoa. Sada je Toyota RAV4 savršeno izolovan automobil i što se tiče podvozja, i što se tiče vetrobrana, retrovizora i svega ostalog, pa i samog motora, zaista izvanredno. Imam izuzetno dobru preglednost, čak i preglednost prema nazad odlična. Veliko staklo na petim vratima je pomalo netipično više u današnjoj automobilskoj industriji. Ovde je to Toyota nekako opet vratila na scenu, tako da iako raspolažemo sa kamerama koje osmatraju oko automobila za 360 stepeni, koje se automatski uključuju prilikom vožnje u rikverc ili prilikom spore vožnje prema napred, možemo reći da je preglednost Toyote i bez te digitalizacije savršena. Takođe, veliki retrovizori doprinose da imamo apsolutno u svakom trenutku prirodni pregled puta iza sebe, pod uslovom da odaberemo i adekvatne pneumatike, a kada smo već kod pneumatika, treba naglasiti da Toyota RAV4 sada u standardnoj varijanti stiže sa točkovima od 20 sola, što je zaista onako impozantno i vozački, ali na neki način i vizuelno. Preglednost instrument table je takođe jako dobra, iako je ona za nekih 4 cm spuštena u odnosu na prethodnika, kroz upravljač se apsolutno sve dobro vidi. S obzirom da je Toyota RAV4 dugačka 4,6 metara, apsolutno za vozača i suvozača ima dovoljno prostora, međutim i zadnja klupa raspolaže sa dovoljno prostora za dve odrasle osobe, a imamo i izuzetno komforan, ravan i nekako ravnostran prtljažnik koji ima zapreminu od 514 litara. Ono što je, zahvaljujući novoj strukturi karoserije, Toyota uspela da popravi u odnosu na prethodni model, to je onaj osjećaj vožnje. Sada je vožnja Toyota RAV4 mnogo zanimljivija nego što je to ranije bilo. Zbog same digitalizacije, ali i rasporeda težina u automobilu imamo jako lep odaziv upravljača na želje vozača. Imamo mnogo zanimljiviju povratnu informaciju sa puta, što nije do sada bio baš poseban manir Toyote da pruži vozaču razonodu, već samo ono tradicionalni kvalitet. A za one koji su nautički raspoloženi ili imaju nameru da vuku mešalicu sa cementom, novom Toyotom RAV4, stiže jedna dobra vest. Ovo je model koji ima najveći vučni kapacitet u svojoj klasi, do 2 tone može da povuče prikolicu koja ima svoj sistem za kočenje, tako da čak i veće čamci pa i ozbiljniji kruzeri mogu sada da stanu u izreku sve svoje sa sobom nosim. Sve u svemu, u novoj Toyoti RAV4 Toyota je nastavila svojim dobro utabanim putem kvaliteta, putem tehnologije, putem dobrog odnosa prema kupcu, putem poznate vrednosti u drugoj prodaji, a sada su tome dodali digitalizaciju, jedan solidan komad emocije. Sve u svemu možemo reći jedan jako dobar automobil koji je pružio mnogo više od onog što sam očekivao. Ako me pitate da li ipak ima neku manu, pa evo ja bi možda nabrojao dve. Jedna je onako potpuno lična, voleo bi da je dizajn malo snažniji, da je malo više onako muževan, a drugi je, pa znate već ono što zameram ovim standardnim Toyotinim hibridnim sistemima, da se vrlo malo kreću u jednoj etapi samo na električnu energiju. Oni koriste simbiozu električne energije i četvorocilindarskog benzinskog agregata, ali eto, ja nekako više volim kada se čak i u klasičnom hibridu krećem
potpuno bešumno na duže etape samo na električnu energiju. I na kraju treba još reći cenu. Na našem tržištu Toyota RAV4 ovako solidno opremljena košta od 42.990 eura pa na više. Ukoliko idete u onoj akciji pola-pola, već za 21.000 eura možete da postanete vlasnik Toyote sa mesečnom ratom od oko 500 eura. Sve u svemu, šta da vam kažem, Toyota je novim RAV4 nastavila dobro utabanom stazom o kojoj smo do sada pričali. Živjeli!